Kaže, imam jedan divan sad, ja i baba na strancem plovimo sam po Tisi. Da? Pokraj mene više nisi. I mi idemo, ništa se ne čuje. Niti zuji pčela, niti ništa. Tek otkine se po neki listić, padne u Tisu, čuje se plac. Divno, da. Kada dođe ona trula grana iz mošarina, udari u čamac, čuje se. Divno. Tako idilično. Pa i dođe jedan beli labud, sleti na pramac. Ispred vas. Da, onim divnim okom crnim. Labud je divna životinja. Da, baš divna, lepa životinja bila. Ja da ga pomazim po onoj glavici, a ona pogleda me umilno, okrene ne vratiće za 360, otvori onu čeljest. I? Džes, džoka, ja mu vlatem svoju! Check this out!